Oče, dodaj da ti bude red. Mogu da vem, što ovoga ranije nisam setio. Spremno? Spremno. Sada, koja je godina? 2016. Ja sam tad studirao. Stani. Što nam nisi mršao? Ne, mi smo se vratili u prošlost. Da. Ne moje temo. Mi iz 2020. u 2016. Čuješ to? Čujem. Vidimo ko je. Trebao. Vraćamo se u 2020. Konačno njom ide izgli. Ljudi moji dragi, za one koje dugo prate moje snimanje na internetu, će ovaj klip biti jednako lepo nostalgičan. Ako sećate, davne 2016. sam živio u Novom Sadu, studirao sam i moj cimer je bio Džuzi. To isto bila jedna mala osoba. Očekio sam ćeš da uskočiš u kadar. Nisam očekio, još već je isto jedna mala osoba, oh my god. Sam već mala situacija, nešto kao. Krivo mi što sa ovom drugom malom osobom nisam snimao taj challenge. A to je bottle flip challenge. Svi ste mislili da je to zaboravljeno, a u stvari sam ja jako u trendu. I ovaj challenge je jako u trendu. O, si očajna, a će ovo biti lako. Puno je! Test. Što skakuće? Imamo tu izazove koje sam zadnji put radio 2016. godine. On ide sljedeći. A ne, to ono sa onim lijepim selotipom. Da, da. O, tako sam uzbuđen. Bottle flip challenge. Ljudi, toliko... O, iz prve sam... Uspjela si iz prve? E, nisam snimio. Pojma koliko je ovaj... God, smiri se, brate. What? Prekvini! Uglavnom ljudi, ovaj klip je meni jako drag, onako pri srcu i zato ga danas snijemo. Taj klip je na neki način i početak YouTube karijere i ono, bitan. I ovo je kraj. Ovo će biti kraj, a? A ja ću prvi trenuću. Ne. Ko izgubi, taj izvlači. Aha, ajde. Ajde, dam ime i prednost. A nije fair! Juu, osim. Ajde. Igramo dve pobjede. To si čekao da ti poveš da to kažeš. Ne. A igramo dvije pobjede. Ne. Budi kao Đučok. Okej, idemo u Ameriku. Ja sam inače njega nagovarao da otvori YouTube kanal, tako da možda otvori. Ovo je lako. Šta piše? Kašika majoneza. Iuuu, dosta. A ne, sad prepuno, brate, to je 5 kašika, brate. Kaki 5 kašika, gdje vidiš kaj jednu jednu? Ne znam ni broje do 5. Ovdje ima jedno 20 grama masti. Ajde, voliš ti to. Ne, imaćeš još jednu kašiku. Ne, Goco, ne. Progutaj. Ne, fuj. Čekaj malo. Nećeš nikad da smijem, ne znam. Ja sam tako volao da ti si mi ga pokvario. Sviđa mi se ovaj challenge mnogo. Pričat sad. Ne! Zaborav sam trenut da uspem. Ajde, ćemo na dvije pobjede sada. Nije ćemo na dvije pobjede. A što ne bi, brate? Ne može. To je tvoja bila ideja. Ne! I pre 5 godina sam isto ovo dobio ja. Nemoj mi tuđa! Damn! Vidi, sviđa mi se boja. Sljedeća boja će mi biti riđa. Slučaj.
Ne, joj! Ali ovo je tvoj kraj, Guco. Spremno? Da isprve. Ne, stani! Stani, ne! Zamijenila si mi bocu. Ne računa se. Ne računa se. To je moja boca! Nebitno. Evo, aj, rukaj se. Rukaj se, rukaj mi se. Ne! Evo, čisto da znaš. Evo ga se ću isprve uspjeti. Aj. Ako to ne opravdava! Ako to ne opravdava! Ali opravdao sam se. Ajde sad ispočetka. A dobro, uspio sam. Ajde, još, nemoj ti prva. Nemoj ti prva, stvaraš mi pritisak, nemoj prva ići. Kad se samo setim šta mi je Đurčo govorio. Kako sam te učio, ajde, kako sam te učio, možemo? Pogrešno ti je govorio. Depilacija selotejpom. Ne trijem. Nemoj Goc, ali jako malo. Ubiću te Goco, platit ćeš mi za ovo, 3 života ćeš mi platit. To nije malo! Čekaj, ne, moram ga cijeti. Oaj, joj! Jako loš. Najgore, ja mislim da neš moći da iščupaš, to je najgore od svega. Znači, ovo ići jednom 10 puta ćeš me čupati. Više. Boli, aaaah! Ajde sam. Ne, ja idem prvi, rekao sam da ja idem prvi. Ne, može. I sad se smiješ, sad ću jedu uspjeti, sad ću vidjeti. Opaaa! Ajde. Neka, ajde, evo ću vidjeti. Kao ja sam samo govorim da mi je teško. Zato što mi nije teško! Hell yeah! Ako su mokre čarape. Ne. Da li mogu da uzmem mokre čarape, molim te? Ovo je gore. Ne može. Ne moram da kažem šta sam izvukao, znači vidit će ljudi. Izgledam ko neki anime karakter. Hello darkness my old friend, come to talk with you again. Cause the vision softly creeps, I let my nightmares spin. And the vision underneath na. Still in my eyes. Oh, this is in the sound of silence. Ne znam ni ja šta radi sa životom svom. Mama kaže, sine, da ti znaš sve da montiraš te klipe, šta radiš to? Zašto sam ti ja plaćao da studiraš da bi ovo radio od sebe? Kaj je cute. Ne znam, kao neki zlikovac koji onako pala je bombu fora njega i on je preživeo i ovo mu se desilo. A si sad je lud, sad je zlikovac. Što najgore, ja trebam ovako do kraja igre da izgledam. Stvarno? Da. Ne, zato ti znaš strašno. Strašno si osjećam. Može. Ne znam, valjda svi, ajde može. Ne, ja prvi. Ne, ti ješ prvi. Ne, to si ti igri, zašto si mi odbio, znači si sigurno u tebi. Ajde, izvuci, mokre čarape, slobodno. Mokre čarape. Yes! Ali obavezno, ladnu vodu sipaj. Ne, nije pisao ko je ovo, no. Ajde, isto. Šta si to u životu? Ajde, kažem šta si to u životu. Yes! Šta si to u životu? Ne, ajde, sve ok. Ne, ti si kriv! Pipo nisam. Gledaj sad ovo, neću ni gledati. Ne, sve nisam sve. Znam da sam uspio! Mene si mislio slagata, a? Mislio sam ja gluda, nisam malo gledao kroz prste, a? A si namazana kao ona kašika majoneza, jel? Čisto se zna da sam volje. Nebitno.
Ne bitno. Devojke igraju gotovo. Aj, ovo je bilo... Spiritually sam ja pobedila. Ne, igraju gotovo. Šta znam je? Marker mi po faci. Au. Ja volim kmene, ako crta, to mi je mako satisfying. FTX. Pobedla si me, ne, ni hemijski. Pre 4 godine smo tu završili klip, ali s obzirom da sada guramo što duže klipove, nastaje se klip, ljudi nismo ni blizu kraja. Aaaa, znaš koliko me čupa. Nastavljamo dalje sa trick shotovima, za sada ćemo odraditi koji bottle flip. Ali ne samo običan, nego u ormar. Aj god, pokaži kako se to radi. Ne verujem tebe. Aha, na opački se. A si ti loš, znači ja ne mogu da me... Oj, joj, ovako mi je malo falo. Prvi snimak, prvi pokušaj. Prvi snimak, prvi pokušaj. O, bilo je blizu. Sam vidio na TikToku i pre TikToka, ali nikad nisam pokušao sam, tako ću pokušati. Ne znam kako se to zove, kao ne, znači nije šta da vam objašnjam, sve će biti jasno budući ljudi. Ne znam da li će uspjeti, ali pogledajte što treba da se desi. Lopta treba da ide uz ovu kašiku za obuvanje. Bam, šerpa, tanjir, tanjir, tanjir. I na kraju čaša. Opušteno kraj klipa, ono kao što je gledali.